dragi moji. Evo nas danas kod Fadila Kiseli Kupus. Pa da vas prvo pozdravim. Kako ste mi? Šta radite? Vidimo tamo, dajete nam potporu. Puno vam hvala svima koji nas pratite i podržajete. I eto, da pojedemo, kaže ovi kamerman, da malo snimimo kako kiselimo kupus. Ja kiselim na svoj način, svako kiseli na svoj način, eto ja kiselim ovako kako kiselim godinama, kako sam pošla ja tu sama za se radit. Onaj, pa eto, hajde sad da vam pokažem, svaki godine kupus mi bude dobar. Ako mi vjerujete, jedne sam godine rasu, mogla sam prodat 120 kg rasola, ali nisam stjela, sve sam podijelila. Proljeće je došlo, raso je bio dobar. Dobro, moraju se ono potrefi da nešto ne bude u redu, ali ipak svake mi godine bude kupus dobar. Evo znači, prvo pripremila sam bure od 120 litara, evo pogledajte, dol sam preustirku napravila da ne bi bure puklo, jer teško je, teret je. E, kupus sam skinula prvo lišće, onaj, oprala sam, ja perem onaj, ja sve što radim, ja perem. Eto, kupus sam onaj, jučer odšla kupila, frišak je bogam pravi kupus, lijep, baš ono ogodan, ni krupan, ni sitan. Onaj, da vam odmah kažem da sam kupus kupila u Madiju. Čula sam, kuna mi je rekla da ima dobro kupusa i stvarno je dobar frišak. Eto, kupus je iz Madija. Nemojte sad misle neka reklama, nije. Mislila sam ići sutra na pijacu, ali eto kako sam čula da ima u Madiju. Kupila sam bogam jučer, evo dovukla mi ščirka i evo da krenemo sa kišaljenjem. Evo, prvo slažemo glavice, ja tako to radim polako, jednu po jednu. Poredam dole prvi dio. Kamerman snimi kako ja tu slažim. Nekad mi u ovu bure stane 7 vreća kupusa bure, znači 120 litara. Nekad stane 7 vreća kad se krupne glavice. Stane mi i 5, ako su ovo glavice neke ogodne, ja sam uzela 6 vreća pa viću. I ako bude faulo, ako ne bude, neću više. Ja tu pritisnem i ko meni može biti. Dobro, hajde, potrošim sve, nekom dadniš. Ali eto, imamo svoje, ja volim da imam. Eh, vidite, ja sam ovaj kupus, neko ovo buši korijen, ja sam znači prvo lišće skinula jer to je hodalo. Mada je kupus kvalitetan, ali to se istovara u tovara. Prvo sam znači lišće skinula i oprala, imam ovdje bure vode. I onda sam izbušila korijen, neku korijen soli, ja ne solim. Ja čim naspijem vodu, znači primit će unutra vodu slanu. Onaj, nemam potrebe, tako ja bar radim, što, kako ko, svako. Radi kako zna, ja ovako radim. Ovdje sam sad znači složila 2,5 vreće. Evo, znači 2,5 sam vreće kupusa složila. E, sad ću vam reći nešto. Ja kad slažem kupus, pola bureta, kad složim, pogledajte ovo žito. Ona, ja stavim po jedan klas, ne može biti onaj bosanac što se domaći što se jede, nego mora biti hibrid, što se znači stoka hrani. Ja stavim dva klasa, ako je veći stavim jedan, ako su manji stavim dva. Evo znači stavit ću jedan u polovici bureta. E, evo ako, to je, eto kažu radi boje kupusa. Da. E, sad ću vam još nešto reći. Ovdje imam onaj hren. Ja stavljam hren. To stare žene znaju šta je. Ovo je zdravo, dobro zdravo i u kuhanje metat.
Onaj, i ovo je dobro na riba, pa stavi tu med koji ima, kaže, pluća, oko pluća neki problema, ja sam mu i bronhitis, da je tu dobro na riba, tu med, u mene to ima, ja sam to u sebi našla. Eto, pogledajte kakvo mu je lišće, to je slično nešto kao čalika, ona. Evo, donijela sam da vidite kakvo je lišće, ovo je dole korijen, ali korijen se stavlja u, ja stavljam u kupus, dobije aromu kupusa. Sad ću ja to fino lijepo ovako nožom isjeći. To staviš do dva korijena. E, tako. E, ovdje sad imam kopar. Pogledajte kopar. Njego kaže komorač. Ovo male bebe kad se rodi, imaju grčove u stomaku, kaže hajde kupi čaj od komorača. To je, tamo u Hrvatskoj kažu ovo kopar. A u nas kažu komarač. Eto ja to i to imam. I to onaj, mećem u salate, mećem u kuhanje. To je, eto, ima i to, vrlo zdravo, ima neku aromu, nemam pojma, to lijepo onaj. Ima ukus lijep. I to znači stavljam u kupus. Evo, pogledajte. Ubacim. Evo. Pa to otprilike znaju šta je, evo, pogledajte kako je, kad osjemeni, kako izgleda. Evo. Onaj, to sjeme se ospe i to dole nikne, u mene to dole ima niklo. Puno toga, ja tu trošim u svašta najljepše u salate metak. Kad onaj, kad se pravi salate. E, to je tu, znači stavili smo klas, stavili smo koni, hren, stavili smo kopar. E, sad ćemo nastaviti dalje redati. Kupus. Navadit ćemo još izreći. Eto, pogledajte, ja ovako to uradim. Skinem ovako i skinem prvo lišće. Znači, skinem prvo lišće. Mada nije, ali eto ipak tu je hodalo, lupalo se, ne znam otkle je došlo. Ovako ja tu izbušim. Neko sipa su unutra, ja ne sipam. To je tu, eto. Kako padila kiseli kupis. Sad ćemo ako bude zimu skuha sarmu. Kuhat kupus sa suvim mesom. Kad bude snijeg padu, dojte padili na sarmu. Pa da to onaj, ja to puno stvarno ne trošim. Onaj, djeca rade, jedu to u firmi. Ali eto, hoću da imam i gotovo, nema. To sam tako naučila, pa bacit, bacit, samo nek ima. Pogledajte vi koji je ovo kupus, kad će se ovo pojest.
pomoć ćemo glavicu prepoloviti, jer ona je puno velika. A moramo li da se tvrdi, pa je ovako ugurat neđe. Gdje je onaj, ostani prostor šupa, jer ovo je prevelika glavica. E, dragi moj, evo. Još slažemo u bure. Jer pošto je pri vrhu, predat ćemo polovice da nam što više stane. Jer ja sam rekla, ako je onaj bude kupus krupan, stane mi ovdje 5 vreća. Onaj, ako bude sitan, bude, stane mi 5,5 do 6 vreća. Eto, ja sam uzela 6 vreća, evo vam mi je još jedna ostala čitava. I ovdje ovdje pravit ćemo salatu. Da vam sad pokažem još nešto. Evo, pogledajte. Ja tako radim. Znači, onaj, prokuhala sam kilu soli. Imam mjeru, evo. Pošto ja kupujem ovu sol po 5 kila, evo imam ovu posudu, ovaj bokalić. Znači, njega puna naspijem, bude kila i prokuham u lonču vode da se sol rastopi. I ja sad ovaj lonac čitav saspijem. Ovo je voda bila vruća pa je ohladila. Saspijem u bure. Onaj. I onda još kilu i pol dodam, onako s vodom razmutim i ljevam. E, tako ja. A po duše ne moramo nogat, možemo i ovako izlut. Tako da bude onaj, jer voda ide brdu, a ostaje sve slano, da usput ide sve slano. A kad sipaš onako su u kupus, onaj sol se slegni i ne može onaj, ne može biti jednako slano. Evo sad ćemo nasuti još ovaj lonac vode. Ovo ćemo kad budem sipala vodu, znači da bude puno bure. Znači, rekla sam da sam istresla ovaj bokalić soli. Evo, istrešćemo još jedan. Tu je znači 2,5 kile soli ide na 120 litara bure. I tako mi bude pravo. Stavimo još jedan klas žita, kukuruza, kako ko kaže, i stavit ćemo koji lovorov list. Evo, pogledajte, evo. Ako ima, ako nemate, ne mora ni biti. Jer stavili smo kopar, stavili smo hren, ali eto, hajde. Nije na odmet. Evo, pogledajte, dragi moji gledalci, imam malina, još maline berem. Jutro sam nabrala malina, pa evo malo da vam pokažem da imam maline koje omeću čitavu godinu. Snijeg na njiha padao. One omeću. Eto. Stavit ćemo ozgore. Evo, pogledajte kakav ovaj kopar izgleda. Ono, oni modili svoj korijen. Slično kao hrenu. Ono, ume toga ima osulo se. Ima toga dosti. Pa sam donija da vam pokažem. A znate vi to sigurno šta je onaj. Sad ti kažem, to je, po restoranima se troši u variva, u kuhanje, u... Eto, kažu da je dobro. Pa eto, ja sebi to zapropitila, dala mi komšinka. E, stavimo još malo kopra. E, tako. E, sad ćemo u ovu vodu, što sam stavila još kilu i po soli. Sad ćemo donijeti još vode na pun lonac, izmiješati, nek stane jedno pola sata da se sve rastopi. I znači kantu izljevam vode, čiste vode u ovu, a ovaj bokal mali izljevam ove slane.
Tako dok ne bude, kad vidim da će mi ostati, onda ja salijem sve i da namirim vodom i zavrnem bure. I posle onaj, tako stoji jedno, 3 dana zavrnuto, dobro moraš zavrnuti da ne ulazi zrak. Ako uđe zrak, prokisni. Čuješ di pišći, znači kupus ne valja. Moraš dobro diftovati, zavrnuti da nema zraka. I tako stoji 3 dana i onda ponovo otvorim da vidim jer kupus popije vodu. Još malo uzme vode, mlake, posolim i donalijem i onda pošto zavrnem, ja više ne otvoram. Dok, pa najmanje do 20 dana, zavisi kako je vrijeme, da li je vrijeme onaj toplo, ako je vrijeme toplo, moram prije pogledat, ako je hladno, ne moram, 20 dana ne moram više pogledat. Kad otvorim, ja mislim da se moći trošt kupus. Samo poslije svakog vađenja kupusa iz bureta mora se dobro zatvoriti bure. Znači dobro zatvoriti, jer odmah ozgore ako ne zatvoriš uđe zrak i pojde ozgore hvatat onu mašinu. Onu buđ, kako kažu buđ. Eto, tako vam je to. Eto, dragi moji, tako fadila kiseli kupus. Pa eto, dragi moji narode, lajkujte, glasajte. Preplate se, to se ne plaća, samo eto tam nešto. Znate vi kako to sve ide? Da li vam se ovo sviđa ili se ne sviđa? Eto, ja radim kako ja znam, kako sam naučila o svojoj materiji, o svojoj sve krvi. Od, eto, neko ti kaže, sad hvala Bogu ima sve na internetu, ne morate nikog ništa ni pitat. Onaj, sve se zna, prije se nije znalo, morao si napisati sebi na papiru kad ti neko kaže to tako ide. A sad je to sve ima. Ne trebaš nikom ništa ni pitati, ali eto, ja sam naučila prije. Meni sad ne treba taj internet. Dobro, ni da mi ne treba, treba mi nešto. Nešto vidim, lijepo pogledat. I, eto, znači, ostala mi je vreća kupusa i u drugoj vreći 2 glavice. Znači, glavice su pune, vreće su pune onaj kupusa, stvarno je napunulo, dobro. Nekad kupiš pa u vreći ostane šuplja vreća, kad puješ istresat, nema po vreće kupusa. Naprijed, a ovo je stvarno kupus onaj lijep, baš pravi kupus. Eto, ako hoćete kupusa da kiselite za salate, otite u madi. A pogledajte kako je kupus lijep. Vreća je 6 maraka. Kupus frišak. Evo, pogledajte, nemam vam šta lagati. Evo, pogledajte na kameri. Kupus koda ga je sad usijeklo. Gledam, ni korijenje nije pocrnilo, korijenje je friško. Evo, pogledajte onaj. Pa vi sad, kako hoćete. Evo ga. Znači, bure je natrpano. Sad ćemo nek malo stani, tamo do mraka. Nek malo onaj. I onda ćemo u mrak. Vodu, sad sam rekla da nećemo čistu vodu sipat kantu, a bokal ove slane. Tako dok napunimo bure i zavrnemo. I ako bovda za mjesec dana jedimo kiseli kupus kod Fadile i Bujrum.